Pozdrav ljudi, došli moj novi gameplay. Ljudi, danas igramo PES 2015, Ligu šampiona. Koju igricu želite da snimite na mojoj Facebook stranici, vi ste svi pisali PES. Ja sam rešio da snimim PES Ligu šampiona i vi ste pisali sa kojim timom da igram. To je dosta pitanja, to je dosta komentara je bilo da igra sa Realom, Bayernom ili tako to. Ali ja neću sad baš toliko jake da igram. Znači, izabrat ću nekog ono srednje klase. A možda i neću sa srednje klase, šalim se, ja ću tu uzeti moj omiljeni klub, a to je AC Milan. Tako je ljudi, AC Milan sa Liverpoolom, Bazelom i Real Madridom sam u grupi, ne mogu da verujem ljudi. Znači, prvo sad igram sa Realom. Znači, igram prvo sa Realom, pazite sad ovo ljudi, pazite ovo. Evo, pa ćete kažem, dobro, Liverpool. A dobro, ni Liverpool, bolje da sam igram prvo sa Bazelom. A nema veze ljudi, nisam dugo igrao PES, znači ima nekoliko mjeseci, od kada sam kupio FIFA, znači od decembra nisam igrao PES, uopšte nisam ga ni pipnuo. U stvari ne lažem, imao sam ono PES i FIFA, ali baš dugo nisam igrao. A bate, ne mogu igraš ti po toj strani. Aj, neka igra ovaj. Jaj, me ne zmi, a ne, sam me ne zmi baci. Koji bre Čerči? Čerči. A njega stavimo u izmenama što ima veze. Da vidimo koga još imamo, tu je Rami. Boneru, da, Boneru ću 100% dubaci. Kaki crni Bonera, on ima dve levi i dve desne noge. Za sad je to, idemo mi u akciju, idemo kick off i krećemo ljudi, moramo da osvojimo ovu Ligu šampiona kako umemo i znamo. Ljudi, 3 dana sam uzetopno radio, tako da sam veoma bio umoran, pa sam sad naspavao i sad, mislim da spavao sam, ustao sam pola 12, možda vidite po glasu, to jest, možda prošlo ne znam koliko, 15-20 minuta kad sam ustao i rekao, ajde, jesti klip. I to je to, mislim, ono, znate. Znači, PES nisam igrao, ali neću se vadim sad na to, moramo da pobedimo ovu tekmu. Ajmo. Jaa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 
igralo, ti sećate ljudi kad sam igrao sa Milanom protiv Liverpoola, vodim se 3-0, vajde on 3-3, 3 gola Balotelli, vajde. Znači, to ne mogu nikad zaboraviti. Tu sam poludio najviše. O, što to ko jake lopte šalješ? Jeo, ti jeste isto malo... Šravi šta to radiš, evo ti. Ja ne znam šta radi on. Ajde bre, drži ga bre. Nadam se ljudi da neću da... Ne! Lošo bre. Nadam se ljudi da će vam se sviđati ova epizoda i to jest ovaj klip PES, pošto ste tražili PES, vidim koliko će vam te gleda upravo PES, pošto ko zove ste mi rekli da snimam PES i neću se više rekli, bakalota za... O, ne bre. Rekli ste mi da ne snimam to jest da ne snimam čuvene. Rekao sam da sam se zbunio skroz, brate, skoncentrisao sam na igru i zbunim se. Evo. Uje, bo te ubiše me. Koliko dugo nisam vidio, mogu se snaći, naviku sam sada FIFA i gotovo. Ljudi, neću više reklamirati na Facebook stranicama i tako to. Pošto ću da vidim koliko imam aktivnih subscribera, to je samo ću staviti na mojoj stranici. Klip i to je to, znači to je to. Vidjet ću baš koliko imam aktivnih subscribera. Znači nema više ono reklamiranje po onih FB stranicama i tako to. Možda tamo samo navučiš hejtere. Ja hoću moje ljude koji mi ne hituju, moji su subscriberi. Ajmo Honda. Joj, kako prošao Honda. Kako lopte za Elšara. Da li me zajebavaš, Elšara mi se šutnu golmana. Montari do polija. Poli Honda. Elšara vi. Ovo treba bude faul. Ovo je treba da bude faul. Ovo je faul, ovo je faul. Da, evo sam šutio, ne sad. Pa da, i to bez problema ono što. Da, bravo sudija. Joj sudija. Ajmo, pa cini. Jebo, to su brzi ovi igrači. Kako je prošao, pa cini. Kako je loše šutno, pa cini.
sve dobro odradi i šut, brate. Pa bolje da si bolje šutu nego da si tako prošao, brate. A, će gore da baci, trči pa cini, trči, trči. Ajmo, pa trči ga šravi. Ljudi, ja ne mogu se sastaviti ovdje u pesu. Ne znam, ko li djavo. Ja, dobro, dobro lopta. Kako njega šutne uvek je, ja ne mogu da verujem, ljudi, šta je ovo? Se neko zjebava sa mnom? Ajmo sa centru šut. Go! O, pa što primaš? Penal! Penal! Zašto? Zašto penal? Igre, zašto penal? Čuti još bolje za mene. Ko šutira? Honda. Joj, Honda, nemoj samo promašiš, molim. Uff, dobro je. Dobro je. Dobro je. Dobro je. A teo sam ljudi tamo da šutam ovu drugu stranu. Znači, vodimo 1-0. Neću se raditi, pošto je bio glup penal ili neki go. Iz penala je... Iskreno nije bio penal, čutio, ali bolje za nas. Samo oni da nam ne uvale neki. Ajmo, untari. Gledaj, evo. E, a zašto su sirao penal, ja ne mogu da verujem. A dobro. Ja nameštam utakmice. Gledaj ovo. Op. Op. Ajmo, El Shaarawy. Ajmo, El Shaarawy. Op. I jaj, Honda. Jiii! Prečku je pogodio, lik. Prečku je pogodio. Pa gdje ubacaš tamo, jebote? Jebote! Joga, mogu se baciš publici tamo, je. Ništa, ljudi, jednom nam vodimo. Znači, nije neka bilo tekma. To jest, polu vreme. Nismo imali mnogo napada, ali dobro. Ajmo sad. Aaaaaa, za malo. Ovo su žilavi bre, ovi. Ovi Liverpoolci. Ajde sad, drži ga tu. Ajmo sad. Bam, bravo. Esije. O, skreni Esije! Ne! Jevo. Za malo. Za malo, ovo je bilo gusto. Prizda je bilo gusto, usrao sam se. Mislim da će da daju. Ne! Bravo! Bravo! Gdje ovo budala? Paleta. Paleta, brate. Gledaj što radi, bre! A, hoćeš, da se šutaš? Gledaj kako mu treba da se... Dubac lopte, bre! Jebo! A je ti govna, bre! Šta smo radili? Žuti kart! Ljudi, isključio mi se PES, to je stisao samo ovaj Windows dugme, brate, i baci. Ne, dobro je. Dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Ajmo sad. Ajmo, jedan gore ćemo iz penala da se prevučemo samo. Ajmo, Honda. Ajmo, Honda. A daj bre, Honda, evo te. Ko moja baba igraš, bre. Ne može prođeš jednog igrača, ako treba. Ovo je bio fail shoot. Jaaa, ajka. Ovo je brzo, gledaj ga. U, bode mali, čukle tu glavu. Gledaj nešto, znači umrti. Ne, ne. Dobre, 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 dobre. Ajmo, hoda. Za Pacinija, kakva lopta za Pacinija. Pacinija će šututi odavde. Moram da pravi neku izmenu, pocrkavim igrači, evo te. Čeat. Opa, dobre. Ajmo sad. Honda. A taj bre, Honda. Jebote, sad ću ga izbaci. Sad ću ga izbaci. O, jevo te, koliko je lik glup, u stvari. Beži napolje. A,
pravimo našto neke izmene. Evo te, nemoj vre, koliko je lik glup. Ajde, udari tu neki centar šut više. Gledaj ovo. Ajmo, Bate. Bate, samo u tebe ima poverenja. Ti si biti najjači. A daj bre, jebote, samo faulovi bre. O, više. Ne mogu se pomeri, brate. Kod igam balet, a ne futbol. Ajmo, Pacini sad. Pacini! O, zašto u njega šutiraš, bre? Zašto u njega šutiraš? Gdje? Ne mogu da verujem. Drži ga, bre, tu. Kako ne rekao svako da baci. Dođi ti polomi noge, dođi ti polomi noge. Dođi da ti polomi noge, dođi da ti polomi noge, bre. Gledaj. Gledaj ovo, neću da igram, bati, neću da igram, evo se stavio ovako da igram. Neću da igram. Gdje dok ti sad ide da baci. Ajde, gledaj, ne igram uopće. Gdje da će daje ugo, da vidim da će baš da daje ugo. Ajde, ne diram ništa. Nisam ništa dirao. Evo sad sam samo izbio loptu. Uo, idem napad. Moji glupi. Eto. Eto ljudi kako sam ja dobio ovu utakmicu. Koliko ja ne znam da igram ovaj pes. Koliko dugo ja nisam igrao ovaj pes. Eto. Šta se pozdravljaš ti sa sudijom? Jebote sudija. Zvijete ljudi što psujem, izrevirao sam se. Ja sam dobio 0, ali to na glup način. Jee, evo te, ne mogu da vere. Znači, prosto ne mogu da vere. Ajde bre. A. Real. Sad sljedeći igra sa Real. Paj sad. Znači, mogu se klanjati igra sljedeći sa Real. Nije, basio, dobro. Ništa ljudi, to bi bilo to. Malo sam se izrevirao. Ako svi vidite, ostavite po koji like, share, subscribe i ko zove, i pratite me na Facebook stranici, to jeste, lajkujte Facebook stranicu i ove, tu ću samo kačiti klipovi, nema više na, ono, na FB, one stranice za reklamiranje i to bi bilo to, mi se vidimo u sljedećem gameplayu, tada, pozdrav!